Dame i gospodo, dobrodošli u Fajrunt Republiku. Para. Imam veliku čast da ekskluzivno po prvi put u jednom srpskom show programu predstavim veliku, veliku zvezdu svetske muzičke scene. Pa ona je, tako reći, živa pop ikona. Nedavno je nastupala i to sjajno na Beogradskom Ušću. Ne pitajte kako smo uspeli da je dovedemo, ali doveli smo je. Sa nama večeras, ekskluzivno u Fajrunt Republici, Madonna! Čekaj, ovo nije Madonna. Ne, to je Ruža iz Novog Beča. I poslati poruku od Madone. Ruža? Ruža. Zdravo, Ruža. Zdravo. Šta je? Čekaj me, ja sigurno neću doći. Šta je, bro? Pa to ti je ovaj domaći film. Ajde ti najavi goste, ja ću sa Ružu da popijem po jednoj. Oni nisu pop ikone i nisu nastupali na Beogradskom Ušću nedavno, ali su sjajni glumci i još bolji momci, Miloš Samolov i Gordan Kičić! Znate, od ranije, Samolov, Kičić, publika, publika, Kičić, Samolov. Zdravo, publika. Dobro večer. Ruža. Zdravo, Ružo. Ćao, Ružo. Ali to nije Madonna? Ne, to je Ruža iz Novog Beča. Dobro. Donela ovu poruku, čekaj me, ja sigurno neću doći. Da, neverovatno, ali istinito. Baš evo večeras, a večeras je 15. oktober. Tačno. Je premijera filma Čekaj me, ja sigurno neću doći. Da. U kome ste vi glavne uloge, jel? Da. Pa kako je to moguće da ste vi tamo i ovde? Pardon, to nije taj film, samo imam. Ali postoje, dakle, Bane Trifunović igra oba filma, tako da postoje neka veza između toga. Ja sam tako sam i ti si tako sama. Tako da smo mi tamo i ovde. U svakom slučaju, evo, večeras je premijera. Jeste. Vi ćete odmah paralelno se tamo teleportovati. Da, tako je. Stvari, možda ste vi već tamo. I sad, šta očekujete, znaš, od premijere? Hoće biti. Od večeraš? Da. Dakle, ovaj film imao već srpsku premijeru u Srpskom narodnom pozorištu na nacionalnom festivalu. Tako da, u stvari, to je nama bila velika premijera. Ovo je beogradska premijera i početak bioskopskog života. Tako da... Ajde, neki sa srećom. Nadamo se da će narod ići da gleda filmove. To je naš film. U malobrojnim bioskopima, ali... Film će biti na repertuaru od 16. tako da. Ja moram da primetim da vi obojica imate ove lepe majice, Čekaj me. Evo, ako može to... Tako je. Evo, pogledajte gledalci. Lepo. Za naš izgled se pobrinuo tim filma Čekaj me, sigurno neću doći. Tako da... Za moju frizuru Pankovića. Lepo, može. Jel to ono pre i posle? Pozdravio bih samo još butik koji nosi Stefana Madonna iz ulice Kralja Petra. Sva sreća da imamo cenzurni pip. Hvala. Dobro. Ja sam inače pogledao film na DVD-u. Donela mi devojka od Bane Trifunovića, Aida Alilović. Nisi ga narezu. Nisi ga narezu. Ortaciju. Oni meni uvek donesu u najvećoj diskreciji i kaže samo da vratiš u naše ruke. Ma da. Ali ja na vreme to blagovremeno umnožim i distribucija krene. Koga si stavio na naslovnu stranu? Njega ili mene? Samolova. Pa nekako je grandiozniji. Realno. Da. Ima na bulevaru jedna tezgica, Matori se zove dečko, poljna cena. Dečko se zove Matori. Da, film u boji, može. Drugi film Miroslava Momčilovića, prvi bio 7,5, u kome ste takođe obojica igrali. Od tada datira vaše prijateljstvo sa Momčilovićem? Ne, datira od Kengura. Od Kengura. I pre Kengura. Da. Pošto je on pisao scenarij za Kengura i obojica smo igrali tamo. Tamo, da. Mi smo jedini koji smo igrali u tri, ili tako? Tako je. Da. Voli vas. Da. A ne, ali glavna je fora oko ovog filma. Mislim, dakle... Mi smo svi prijatelji, tako da ovo je, kako bih rekao, neka vrsta zaista prijateljskog... Volonterski niste... Ne, nije. Oni su hteli da vam platite, ti kaže neću. A znaš, isto zanimljivo. On kaže čekaj me, doći ću ti. Ali ja sigurno neću doći. Čekaj me, doći će. Ne, ali znaš ko je, fora u tome, jer smo mi imali probe za ovaj film.
i to je u stvari retkost za, za domaću kinematografiju. Gde imamo čitajuće probe, gde smo se bavili dijalogom, tekstom i tako dalje. Međutim, ovaj, moram da ispričam nešto, to ovaj, Miša i ja smo ovaj, doživjeli. Dakle, ovaj film je zanimljiv meni barem, pored svih ostalih dobrih stvari, da sam u ovom filmu imao najviše dublova u životu. Što da, sigurno govorim i za njega. Imali smo 50 dublova, jedna scena. Što, da jeste grešili ili se tražili smijali, idealni? Smijali smo. A smijali smo. To je strašno. Znači, bila lepa atmosfera, to je bitno. Pa, posle recimo, recimo 35. dugo. Nije baš bilo. Nije više, ne. Mislim, ekipa nas nije volala. Ovaj... A traka košta? Pa, više vreme. A vreme, vreme, da. Pošto smo digitalno slikali, tako da... Onda ali može. Kao 4 sata snimanja jedne scene. Ali smo se dobro zabavili. Bilo lepo. Yes. Bilo lepo. Gledaće i gledaoci, i to od večeras, od 15. oktobra u bioskopima. Od 16. sutra. Od sutra. Da. Idite u bioskop, a mi sada gledamo trailer za film Čekaj me, ja sigurno neću doći. Ajde vidim. Nema ti drugog. Jebi ga, sve sa nekim zrenjima. Pa nije ceo svet stao jebote ako to stojila Teodora, majke ti rođe. E, imam dečka. Ona hoće novog dečka! Ja sam se nadala da će biti bolje kad se tvoj otac i ja venčam. I pitam se, šta će biti? Šta će preostati od mene? Molim te. Ja sam ti doktor za te ljubavne probleme. Znaš, možda se ona sad negde jebe s nekim. Čovjek oseti da sve što se njemu dešavao? Ja sam tako sam i ti si tako sama. Da slušam kako ste kupili stan i kej nameštaj. Kaže da nije volala Ćaleta i bacila je sve stare fotografije iz kuće. Kraju želim da ti kažem samo još ovo. E, e, pa kaja će se on jednog dana. A moj drug će tad imati novu devojku i bit će srećen, znaš. Marina! Marina! Bravo! U bioskop! Eto, film ima dobri glumci, ima smešno, ima tužno, ima ljubavno. U boji. U boji. Da. Možda se gleda. Vas dvojica glumite dva najbolja drugara, ti yep. si Alek, ti si Bane. Da. Tako je. Ti si ovaj, razočaran, napustila te Milica Mihajlović, devojka. A, Teodora. Teodora, ismuvala se s Banetom Trifunovićem. Yes. Tako je. A Bane Trifunović je imao bivšu devojku Vanju Ejdus. Al' tako bilo? Jest. U stvari, yes. on ju juri. On ju juri, ne, on juri da. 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 Između njih bilo nešto ranije? Ne. Mi to ne znamo. Napado je. Da. A u svakom slučaju ti patiš, hoćeš da joj se vratiš i jadikuješ kod Baneta. Baneta. Rameta za plakanje. Vrlo jednostavna priča. Da, zvuči. Ne, zvuči malo komplikovano. Evo, sam molim, objasni, molim te. Ne, okej. Okay. Ne, svi su oni negde nebitni. Negde da. Taj moj lik ipak... on povezuje, da. Tako kažem, glavni i ovaj... Najveći u svakom slučaju. I brojao si, jest. On je grandiozan lik. Jes, ja sam se ugojao zbog ulike. E, to, to sam baš teo. I ti sad nameravaš... 45 kila. On inače ko grana, to... Da, ja sam inače potpuno normalan. Nisam ovako nakazan kao... Tako... Okej, okay, povarit ćemo ovaj dubl. Nas dvojice ste u tom filmu najbolji drugari i jako ste stvarno simpatični. Evo, ko bude gledao će videti. Zato što ovaj stalno hoće da se ubije, ali ti njegovi pokušaji su onako smešni. Ne, ne, on ne pokušava zaista, već on... Pa, da. O, koketira s tim hoće da bi... Hoće da skrene pažnju. Da, da. Ali glavna je fora u celom filmu što ovaj Alek ima problem sa sujetom. Dakle, on ne može da prihvati poraz kao takav i onda na sve moguće načine pokušava da svoju tu devojku Teodoru privuče ono, nazad sebi i onda kada ona na kraju se vrati, on kao neće. Znaš, ali naravno, oni se ponovno... To stvari jeste tako, mislim,
Pa jeste. Je li bila slična situacija u životu možda nekada? Te ostavila neka devojka pa si patio i hteo da joj se vratiš, da ti se ona vrati? Ne, si spavao pred kućom? Sa mnom nije bio to problem. Da. Ja nisam imao recimo takve probleme. Možda Miša? Ja sam imao puno takvih problema. Da. Da, danas ih imam. Obično devojke ostavljaju. Mada možda sad nakon ove nagrade za najbolju ulogu na festivalu Sofest u Sopotu, možda će promeniti ploču te devojke. Ja se nadam. To je bio moj jedini motiv kad sam dobio ovu ulogu. Da negde, eto tako, sad si ti zvao emisiju. Jeste. Postane malo popularniji. Hajde, ne krene malo. Hajde. Tačno. Možda je devojka na vratima. Bože zdravlja. Ko je? Za par godina možda nešto i bude, pa vidjet ćemo. Hvala lepo, nastavit ćemo razgovor. Idemo sada na reklame. Ko promeni kanal, možda me čeka, ali ja sigurno neću doći. Ako ne promeni, možda mi se nada. Molim vas, jedan veliki aplauz za glumce. Narod voli glumce. Pa, s glumcem nikad nije dosadno. Pa, družite se s glumcem. Glumac uvijek nešto ih smešno i kad izvali ono... Ajde ne, nešto, ono, znaš ono... Zasmej nas. Kako ti ono... Glumac nešto ono... Ono tvoje, znaš. Hvala lepo. Kako je Samolov reagovao kad je dobio nagradu za najbolju glavnu ulogu u Sopotu? Pošto postoje veliki animozitet između nas dvojice, ja nisam bio prisutan. Kičić malo ljubomoran bio. Da. Ali on isto nije, kad sam ja bio dobio kasniju ulogu, on nije htio da mu čestitao. Dobio sam nagradu Mojkovca, ne znam da znaš. Ili jes? Tako da negdje 2-1. Ponovit ćemo ovaj dubl, znači ne možemo ove ljubomorne scene u emisiji da imamo ovo, rešite postav. Dobio si nagradu. Upoznajmo glumca Miloša Samolova. Aplauz! Miloša... Mišo. Može. Koje si godište? 74. Četvrto. Horoskopski znak? Ovan. Lepo. Diplomirao glumu u Novom Sadu? Jest. Kroz Mire Banjac. Pa, gde ćeš bolje? Eto. Glumio u mnogim pozorištima, ali počeo koji mnogi mladi glumci, gde će u Dadovu, jel? Jest. Pa to, šta ćeš? Da, Dadov je negde, eto, moja druga kuća. Lepo. Matično pozorište, Duško Radović. Duško Radović. Tamo imaš radnu knjižicu, rekao si mi. Jesu. Ima platice, si dobio. S vremena na vreme. Šuć, dobro je. Čekaj, dobio si još jednu nagradu. Da. Kišić ću poslije... Ne, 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 pa nema problema. Ne, nije problem. Bračno stanje. Nesrećno, sam. Ali zbog tih mnogih nagrada će se verovatno nešto desiti. Ali nadam se. Neko ne imaju te mali utici. Dobro, evo, telefon koji blinka u dnu ekrana je telefon glumca Samolova. Ali usporit ćemo blinkanje da mogu da prepišu. Kolegi ga opisuju kao dobrog druga, iskrenu poštenu dušu, uvek je tu da pomogne, voli druženja i kafane, omiljeno piće rakija. Nije rakija. Piju. Ne, piju. Pa dobro, ovo sam sve izmislio pa. Mislim, ono što sam mislio da oni misle o tebi sam ja napisao. Jesam nešto pogrešio. Voli da pije pivo. Voli? Da. Ne bi se rekla. Ne bi se rekla. Ne bi se rekla. Hobi piše enigmatika i pčelarstvo. Jesam, sa jednog internet sajta. To je isto. Da. Samolov je, inače to smo već rekli, Vitkog Stasa, samo se za potrebe Momčilevićevog filma na Buco. Tako. Da. To je bilo zanimljivo, mislim. To je radio kao De Niro za razrednog bika. Isto su radili tu kategorizaciju hrane. Zato smo i dobio nagradu Sopa. A ne, ali dobio si još jednu. U Mojkovcu. Ja za sad imam samo jednu za ovaj film, ali... Vrati, dečko, bit će. Okej. Pitanje za Samolova, kolega Mamla Stamenković. Ja sam juče, znate, pogledao film i u jednom kadru, znate, glumac Miša Samolov se upiškio, znate, u gaće. To, Mišo, nije ništa strašno, meni se to isto desilo kad sam bio, znate, na odsluženju vojnog roka u armiji. Usnio sam tako jedan san kao neki tako raskošni, lepi koktel bar. Ja pijem neke šarene, lepe koktele. Pijem i odjednom jedan mi se prospe tako i skroz mi tako nekako bilo toplo i vlažno. Budim se,
A ona mokra posteljina. Brzo sam morao to da odnesem i da operem da moji drugari vojnici ne vide. Znate, ipak je sramota. Eto, to je bio jedan i prvi put da mi se to desilo. Moje pitanje za Mišu Samolova, koji je jako simpatičan buckica u ovom filmu, jeste da li mu se ova neprijatnost neka zaista dogodila u stvarnom životu. To da se upiškio. Mišo... Jeste, dogodilo mi se. Bilo, ja? Jeste, par puta. Bio sam jako mali. Još kao beba, volao sam jako da pičkim u pelene. I eto, to je tako. Kako bi nazvao? Simpatične bučkice. Da li se neko od publike možda upiškio? Upiškila sam sreće. Može ona da podigne ruku? Ne, može. Pa može. Otpašće ruku. Da, dobro. Hvala lepo, upoznajemo glumca Kičića! Da. Kičić, popularni Kile, je 77. godište, tačno? Tako je. U horoskopu si nešto, verovatno. Love. Love, dobro. Diplomirao glumu na FDU. Tako je. U klasi? Profesora Predraga Bajčetića. Ko je još tvoj drugara glumac tu bio? Ljubinka Klarić. Kana Jovčić, Slobodanka Latinović. O, dobro, ti si najpoznatiji. Nije, Ljubin, Mihajlo Lađevac. A, dobro, sve je lepa ekipa. Omiljena uloga do sad? To ne znam. Možeš reći jednu? Nemo kao sva su moja djeca. Da, jesu. Mada neka su malo, znaš, malo. Nisu ispala baš kako treba, ali voliš ih. Da, šta, nema ruku na ovo. Ne. Tvoje. Ja ih moje, tako da da. Šta ćeš. Srećno oženjen. Tako je. Čerkica Sofija. Tako je. Kako je, malena? Evo, dobro. Slatkica. 20 meseci. Ajde, neke žive i zdrave. Tako je. Hoće biti još? Pa, vidjet ćemo. Mora, troje, bar. Nema, ne treba da se planira toliko to naš. Ako se desi, desi će se desi. Tako je. Ako je zapisano. Igra košarku? Tako je. I dalje igraš? Pa, kad stignu. Dobro. Svira gitaru? Ponekad. Hobi mu je menjanje pelena. Da. Jeste. Pa šta ćeš. Kolege ga opisuju kao dobrog momka, vedrog duha. Pa da. Uvek spremnog na šalu. Pa da. A dok se nije oženio, kažu, važio za velikog zavodnika i bon vivana. To je urbana legenda. To je urbana legenda. To je sve iz nemoći, znaš, mislim. Pitanje za Kičića Stamenković. Može. Ja, znate, vodim takav jedan urbani život da često izlazim na tam nekim fancy mestima. Međutim, odavno nisam video Gordana na tim nekim našim omiljenim mestima gde smo često se sretali. Znate, on je ranije stalno izlazio sa svojim kolegom Kapičićem, zbog čega su ih zajedno zvali Kičić Kapičić. Moje pitanje za Gordana jeste da li se nešto promenilo u njegovom životu od kad se oženio i dobio date? I zašto više ne izlazi? I šta je sa Kičić Kapičićem? Pa šta vi? Viš kako se čovjek promeni? I got married. Pa ne, na šta? To je to. Pa nije zanimljivo više. Nije više. Tako da na neki način ne izlazim to ono svako večer kao što smo rani izlazili, ali... Moraš da izlaziš. Izađemo tu, svako drugo, svako treće. Tako da je to. Evo sada jedna mala nagradna igra za naše gledalce kraj malih ekrana. Ko šest puta brzo ponovi Kičić Kapičić, Kičić Kapičić, Kičić Kapičić, neće dobiti ništa. Deki Kapičić. Pa ja sam Kapičić. A ti si Kapičić. Što se promenio? Stvari, ja sam Stefan. Jel može sada umjesto Kičić Kapičić da bude Staminković Kapičić, ako je Kapičić Slavodane? Lepo. Juzbi! Vi ste glumci, a glumci jasno uvek vole nešto da glume, da imitiraju, pa evo, jel može neka imitacija ova? Izvolite. Ovo je inače bio jedan dijalog iz naše jedne predstave. To za glumu nema predstave? Ne, nije.
Dobro, hajde da vidimo sada jednu reklamu. Ko promeni kanal, propustit će jednu reklamu. Nova nagradna igra. Postanite srpski biznismen. Treća nagrada, samostalna trgovinska radnja plus kiosk u Zemunu. Druga nagrada, butik u elitnom delu grada plus originalna kineska roba. Prva nagrada, fabrika sa 5000 radnika plus džaba struja, plus džaba porez, plus nikoga ništa ne plaćaš bar 5 godina. I šta ćeš više? Pravila igre. Učlani se u bilo koju političku partiju u Srbiji. Što košta tričavih 1000 milijardi miliona e***a. I obogati se. Učlani se i postani srpski biznismen. Igra traje dok traje država. Lepa priča. Da li koji slučaj niste glumci, ali biste voleli da budete biznismeni, srpski biznismeni? Ja sigurno. Da, to je okej. Pa to je najisplatljivije, recimo, realno. Ali prvo, što si čuo reklamu, mora prvo se učlaniš u političku stranku. Ima sve svoje. Sve ima, da. E, ima, postoji jedan ustaljeni pattern koji zašto bi menjali, mislim, to je... Pa da, jedan naš ministar stalno ovako navlači sako. A zašto to radi? Ne znam. Da li to zbog stomaka, da li... Ili možda nešto sakriva instinktivno. Tako da ja mislim, imam taj dar. Da, mogu bi ti vidiš. Da. A mogu bi da pustiš ovaj mali jedan, ovaj... Noktić. Jer on je vrlo upotrebno, možda zašafiš, možda iščeprkaš. Možeš da nešto... Kad ti upadne ono dugme u daljinskom upravljaču, da ga izvučeš. Da, korisna je stvar. Nakon reklame, govorimo sada o neophodnosti da javne ličnosti koje narod voli i prepoznaje, vrše edukativnu zaista funkciju i da se zalažu protiv nasilja, protiv mržnje i protiv zla svih boja. Jel vi kapirate tu ulogu? Pa, apsolutno da, da. Ali bez sve šale. Ne, ne, ali pazi, sad ozbiljno pričamo ili sad se zezamo? Ozbiljno, zato što moramo ozbiljno zbog događaja koji nas okružuju. Pa, mislim da je to dužnost svakog, kako bih rekao, svake javne ličnosti da na svoj sobstven, neki svojstven način učestvuju u toj, kako bih rekao, kampanji protiv toga, jer nasilje ovih dana na ulicama je prevazišlo sve granice normale. Naročito znajući šta se sve izdešavalo posljednjih, recimo, mjesec dana. Možda je ovo malo teška tema za ovu emisiju. Ne, zašto? Emisiju gleda dosta mladih ljudi, znaš, i roditelji koji treba da obrazuju te mlade ljude. I u jednoj lepoj šarenilu ove emisije treba reći i pravu stvar. A to je da deca ne treba da budu kreteni. I da se tuku i da tuku strance. Jel tako je da ih ubijaju? Nije loše biti stranac. Nije loše. Možda napravimo kampanju. Da. Nije loše biti stranac. Ja bih volio da sam stranac negde u Francuskoj. Da. Odem pa se vratim. Da. I dođe živ kući. Ako da, Bog. Da. Jel Samolove, ti kapiraš tu ulogu da glumac koga voli narod vidio ga u filmu, treba da kaže nekad, deco bre, razumite se? Pa naravno da treba. Ja mislim da treba svako to da kaže negde. Da neki put... Teško, znaš, takve stvari izgovoriti i reći neko mišljenje koje može da dovede do nekog, eto, kako kažem, poboljšanja misli. Ali barem malo mic po mic. U svakoj maloj emisijici, u novinama, malo nek se to nešto, pa kad se to malo skupi... Ali evo, kad pričamo već o medijima, mislim da su, ne govorimo ni o ovoj emisiji, nego ni o televizijama generalno, da ih ne imenuju, već pisani mediji su doveli do te neke atmosfere u društvu koja je postala neizdrživa posljednjih nekoliko meseci oko gej parade, oko ovoga, oko onoga. Tako da nije samo odgovornost na javnim ličnostima, već i na celom društvu, na koji način će da isprati tu... To sigurno. Ja sam samo, eto, malo hteo, čisto da s naše strane... Kako da ne? Vole vas deca. Apsolutno. Pa da se nešto kaže. To je sasvim u redu. Evo, deca voli Matoruk, pa ne kaže on. Ajde, Matori. Znači, zvame Laza Crta sa severa da podržemo one sa juga što su ih zbembali jer su pravili njesra. Ja ga pitam, kako da ih podržimo, bro? Crta kaže, pa da se svi udružimo, da napravimo haos. Ja ga pitam, jel da lupamo iz noge? Laza kaže, da. Ja ga pitam, jel da lomimo klupe po parkovima? Crta kaže, da.
Ja ga pitam, hoćemo da obijamo trafike i da kramo cigare. Ma šta rege? Ma šta rege? Hoćemo da palimo automobile i ambasade. Hoćemo da skidamo deci tikipa. Da bijemo penzionere i plašimo trudnice. Da blatimo sve koji ne znaju srpski. Da urlamo svih 20 reči koje znamo. Prta kaže da, ja mu kažem pa ni moj matore, ne moj bratore, ne ja, ne smo čkapi kao vi koji to radite, brat. Si čuo trto, te se čkapi. Laza kaže, čakam hrvede. Laza kaže, pa to znači da dolazeš? Znate šta sam mu rekao? Čekaj me, ja sigurno neću doći. A znate šta mi je on rekao? Dobro, čekam te. Ako je matori shvatio, mislim da ima nade za sve nas. Apsolutno, da. Koji filmovi ili glumci su na mlade od Onomad kad ste bili još u prošlom veku, Kičića i Samolova uticali da vi poželite da budete glumci? Znam da je davno bilo ovih. Da, da sam obožavao Žarka Luševića. Pa tako negde liči na njega, otprilike. I onda samim tim je, eto, baš bio ovaj... Malo lakše taj put. Da, da. Kičić? Ja ne znam, čoveče, ja nisam imao tu neku, kako bih rekao, konekciju sa tim, nego kad se dovelo do toga kao što čime ću da se bavim, morao sam nešto da, ono, otprilike odlučim, pošto ništa nisam imao nikakvo konkretno interesovanje. I onda sam otišao na prijemni ispit. Pa ti ne znaš, staćeš pa da bude glumac? Pa, mislim, na neki način, jer... Ali ceo život sam samo gledao filmove i slušao muziku i sad to je kao, eto, kao da budem glumac, eto. Ali dobro, bio sam u grupi kod Mihe Aleksića u Radio Beogradu, pa je možda, ne možda, to je sigurno dovelo do toga, ali nisam nešto, kako bih rekao, imao to neko kao uzor. Naravno, volimo, gledamo De Nira, Pacina i te ortake. Sve srpske prijatelji. Lepo rade priču, znaš, ali sam... Kako bih rekao, ono, kasnije sam upoznao velike naše glumce privatno, što mi je dalo podsticaj da se zaista ozbiljno bavim ovim poslom, a naročito kad sam počeo da radim sa njima, to je onda onako veliko zadovoljstvo. Da li je tačno da si jednom prilikom na festivalu pre nekoliko godina upoznao prelepu Scarlett Johansson? Tačno, da. Te? Ništa. Kako bila? Pa ništa, upoznali smo se... Tad još nisi bio oženjen. Ne, ona je... upoznali smo se u Karlovim Varima, boga mi, to je bilo 2002. 2003. Ona nije bila velika zvezda tada. Bila je onako... Počinjala je karijera. Bila je sa filmom Ghost World. Ona i Tora Birč, isto jedna glumica. Ona crna? Da. I ništa kao... Sjajan film, one klinke. Da. Steve Buscemi je to režirao i igrao u filmu i ništa tamo, pošto smo bili u zvaničnoj konkurenciji, pa kao svi takmičari na tom festivalu, sve kao imamo te neke partije, druženje i tako dalje, kao neka klinka, ona je tada mlađa od mene, 2-3 godine. Ali dobra, slatka bila i tada? Jeste, ali mala je, ona je dosta niska onako i to je to, pa da. Tako da je to zanimljivo. Da li je glumac Samolo upoznao neku poznatu glumicu, dobru ribu? Strano. Dobro. Nijedno. Nisi? Upoznan sam Bona. E, da. Bona. Bona Voxa? Da. Kako to? U Sarajevu, na filmskom festivalu. Da. Sa filmom 7,5, tamo smo bili na crvenom tepihu i tamo kao, eto, kao, znaš... Dolazite. Dolazimo mi, imamo naših 5 minuta, međutim tih 5 minuta je trajalo 1 minut i po. Pošto su nas bukvalno odgurali, ovako stigao Bono. I znači, nenadano Bono stigo, ali eto, slikali smo se tu zajedno i upoznali, popušili smo po cigaretu, što inače nije dobro. Ali je mnogo bolje od pušenja nečeg drugog. Kako se ozbilj? I šta kaže Bono? Pa ništa, drago mu, eto što me upoznali. Gotio je onako. Klinac. Da, ja sam upoznao. Kako se zove, Gillian Anderson ovog leta, Scully,
Skali, da. Skali i Mikija Rurka. Pa gde si to bio? U Sarajevu, sam bio. I Nick Nolte sam je upoznao. E, tako je, te godine. I Nick Nolte, ovako, pošto je bila cijela ekipa filma tu, i onda sam se svakim upoznao, a mene su, da tako kažem, ovi... Navukli su me da obučemo delo. I ja imam neku belu delo, znači katastrofa. I ja se pojavim na tom crvenom tepiku, strašno. Ja se pojavim u tom belom modelu i on se poznava tako sa svima i ovako... Došao do mene i rekao, you must be producer. Rekao, naravno, yes, of course. Yes. Ali naći mu negdje tu fotku u belom modelu baš. Sada imam to. To je atraktivno. Malo je poznato da je i Nick Nolte, koga si tamo upoznao, poreklom naš čovjek. Konkretno iz malenih klitorića kraj Vaginova. Zaista? To se ne zna. Pa evo da pogledamo to selo. Ma ja sam već! Ma ja sam veći! Ti! Ti! Ja sam veći! Ja sam! Ja sam veći! Ja sam veći! Čekaj, počinje. Ja sam veći! Prekini mi, varade, u programu smo. A, izvinjavamo se. Izvinjavamo se. Eve, komšija i ja se raspravljamo ko je veći seljak i koji treba da dobije nagradu za najvećeg seljaka. A to sam, naravno, ja. Džaba ti sad to, komšija, kad nismo na farmu. Pa kad nas nisu primeli, ja sam hteo. E, u tome je caka, komšija. Oni primaju samo ove poznate iz grada, da se takmiče koji je veći seljak. More, nešto mi to sumnjivo. Nisu mi ovi baš neki gradski tipovi. Pa jes, ima tu i seljančura, da ima. Ali šta ćeš kad kažu da su svi iz Beograda? Onaj nije. Pa naravno da nije. A i one što su prve poizbacili. To su mi najveći seljaci, a oni ispadoše. Jes, to ti je nepravda. Kako nije, kad ovi iz grada dobiju 100.000 evra za najvećeg seljaka. A mi seljaci? I nama ništa od para. Tak, vati ovo zemlja, sve naopako, bre. E, mi će onda da pobedimo jedino na takmičenju za najgradsku facu. Ti gradska faca, ne mogu me zasmejavaš, bre. Šo? More za te pare. Će da bude mi pelikan ako treba. Pelikan? Hajde pelikan. Vidi mi to čudo. Evet. Komšija pelikan. Vidi ga. Eto, čovjek u trku za pare umeo budalo od sebe da napravi svašta stvar. Pa dobro, ne pelikan. Samo lav. Mladi vole klitoriće, svi. Da. Jel vi, glumci, pratite ovaj reality program na televiziji Pink 92, Farma velikog brata? Ja ne. Ne. Slab. Nije vam to. Nije. Ne bi bilo zanimljivo kad su se pojavili ovaj, na 92-ci, kad su se pojavili ovaj likovi. Bilo je, jel tad na 92-ci? Da, na 92-ci. Vrlo zanimljivo, ono, potpuno neverovatno, ovaj freak show je se pojavio. Sad ovom novom? Da, ne vidim. A, da, jes, hvala. Ali to sam samo gledao taj kao kad su ušli, ali kao onaj sad. Jel biste vi volili da budete takmičari u nekom lepom reality takmičenju? Baš da se lepo osmisli i vi uđete tamo. Nikad. I onda vam... Ne. Palo je nešto. Reality kill do video stati. Da. Poznato je da mnogi glumci rade i kao TV voditelji. Jeste vi imali nekad želje, mogućnosti, ponude? Pa ja sam imao nekoliko ponuda za... Baš za ovu emisiju? Ne, za ovu, ali sam za neke druge emisije, ali nešto nisam ovaj, se našao, kako bih rekao... Ovaj, Predstav? Ne, pa jednostavno mislim da ne bi se snašao baš nešto. Preteram, dobro. Isto također. Jel da? Ja sam imao isto jednu ponudu, ali me to nekako... Što, ti mogu nešto za decu lepo? Da, baš bi mogao za decu. A šta bi mogao, mislim? Za decu? Da. A ne moram, možda... Ja, citirao bi ovo oca Pahomija, baš. Džiha, džiha, četir noge, jel? Dobro. Da, dobro. Da. Sa druge strane, retko se može vidjeti neki TV voditelj glumi u nekom filmu. A često glumci rade. To sam htio da vas pitam, zašto ta disproporcija? Jer ja bih voleo, lično. Ti si već igrao jedno film. Ja sam igrao... Mi smo se tu upoznali. Gdje, u kom? Čekaj, na koji misliš?
na ovaj crten? Ispušten sponzore, da. Ne crten, nego Vudu Popa je snimao film. A to? Pa da. Dobro, to. Tu smo zajedno igrali. Ali ja to nisam ni gledao. Pa nisam ja. Pa... Ali film. A ne, mislio sam ovako neki malo ipak. Šta? Što nije kao? Ti ne znaš još evo pričao. Samo da se svađa. Dobro, ajde. Šta sad? Ma ne, ja sam htio ako možeš Otra Bajić nekad i ja nešto da se pojavim tamo malo. Pa dobro. Ja bih voleo. Imaćemo vidimo, to, imaćemo. Začekaj me dva. Gledaćemo, vidjet ćemo što možemo da uradimo za tebe. Hvala, Kičić. Potrudit ćemo se. Hvala. Još jednom, ja se nadam posljednji put u večerašnjoj emisiji, kolega iz Prognoze. Ja Gordana znam još iz njegovih tinejdžerskih godina, a i mojih. Mi smo, znate, zajedno išli na časove gitare kod Točka, kod Točka. I tada mi je bio jako simpatičan. Sjećam se kad smo jednom svirali blues kod Točka. Ja sam bio pratnja, a on solo gitara. I on tako pošli da solira, a ja ga pratim, a on ne prestaje. Prođe tako ceo čas. Pa Gordane! A nikako da stigne red na mene. Da ja malo soliram, a onda mi drži ritam. I tako on solira, ja ga pratim i razmišljam u sebi. Ovaj dečak mora da uspe ako sve u životu radi sa ovoliko strasti. Čak i ako mu ne ide po nekom dažana. I evo vidite, obojca smo uspeli u životu i postali javne ličnosti. On kao soler, ja kao pratnja. I baš bih volao da posle ovoliko vremena, znate, ponovo ukrstimo mačeve, odnosno vratove gitara. Njegova žena sigurno neće imati ništa protiv da ga pusti. Strast je ipak strast, prema muzici, naravno. I evo samo jedno pitanje za njegovog kolegu Mišu. Da li i u kadru Gordon uvek hoće da bude glavni? Ljubim ljubi. Pa ovo je nevjerovatno iznenađenje! Pa ovo je! Odjedao sam gitara, čuje! Pa ovo, stvarno! Pa malo nešto, šta? Hoćete nešto da vam odsviram? Ma konkretno, ma da! Ostali, da! Da, da. Odsvirat ću vam jednu kompoziciju od Neil Younga. Dobro. Pesma se zove Keep on Rocking the Free World. Respect. Cows on the street, red, white, and blue. People suffering in the field. People sleeping in the shoe. Idemo na reklame, ko promeni kanal Spavao sa ružom. A, jel? Daj mi. Ružo. Ajmo mi, Ružo. Volim. Fajron Srebunica! Glumci, Gordan Kičić i Miloš Samolov. Čekaj me, ja sigurno neću doći. Ko što možete vidjeti, čekaj me. Verovatno vam je otpozadnje. Jest. Ajde, vidim. Ako možemo i otpozadnje. Malo, evo ovako. Lepše je otpozadnje. Evo, istina, to je taj film. Premijera 15. oktobra. Od 16. u svim bioskopima. Film koji govori o ljubavi, o želji da budemo voljeni i srećni, koji svi, verovatno,
Da. I film u kome će se, ja mislim, mnogi prepoznati što u likovima, što u nekim situacijama iz tog filma. I svako će reći, e, baš mi se ovo jedared desilo. Pa ja mislim da će tačno tako biti. Jest. Pa mislim da je to to. Ko nije bio ostavljen, ko nije ostavljen? Ljubav. A da. Hajde pričamo malo o ljubavi. Hajde. Kako ste prvi put to? Pa prvi put je bilo... Kao, ne znam. A šta, kao ljubav ili biće, valjda? Evo, Kičić mi delo da je zaljubljen. Da, pa naravno. Ja ste čak oženjen i čerku. Ajde, sam zaljubljen. Lepo, da. Evo sada, glumac Samolov poziva gledalce u bioskop da gledaju film Čekaj me, ja sigurno neću doći. Reci mi, Miloše, izvoli. Pa da, ja sam spremio jednu malu pesmu. Može. Tim povodom. Dođite u bioskop, dobit ćete sokove, platit ćete ih, kokice i otprilike to to. Lepa pesma, bravo. Zaista, da. Više, kako bih rekao, neki urbani haiku, čini mi se da je ovo. Haiku, to je više, ovaj... Tako je. Evo sada, glumac Kičić preporučuje zašto treba pogledati ovaj film. Ja mislim da ovaj film treba pogledati u bioskop, pre svega, zato što publika je zajedno, ono, na jednom mestu i dele taj trenutak kada gledaju kako se naši likovi, između ostalog, dosta blamiraju. I onda imamo taj moment prenesenog neprijatnosti i onda se narod smeje. Pa lepo. Zato što je to istina. It's funny cause it's true. Ne, ozbiljno. Film govori o ljubavi i mislim da je zaista lepo da neko podijeli s nekim taj trenutak. O nesrećnih ljubavi, a svako od nas ima mnogo nesrećnih ljubavi, teško da ima neku sreću. Naroče ti. Ja sam tu. On se ni ne računa. Dobro. Čuli smo glumce, a Ruža... A Ruža opet ima neko papirče, mislim. Jel? Izvinite. Je li na isto mesto? Na istom, tu sa zvijenima rupa jedna. Jo. Čekaj me, ja ću sigurno doći od Madone. Ovim papirićem potvrđujem da Fajront Republika ima ekskluzivna prava na prikazivanje bukvalne verzije mog spota Like a Prayer. Pozdravite mi glumce, tetka Madonna. To je lepo nje. Jel vi znate šta je bukvalna verzija spota? Na engleskom literal version se zove. Ne. Pa, poštovaoci... Like a Prayer? Ne. Forma kao takva literal version. Na YouTube-u imate. Ukucate literal version. I vidite... obrade poznatih spotova, uglavnom humorističke, koje bukvalno pevaju onome što se dešava u spotu. Dakle, ne tretiraju temu pesme, nego bukvalno dešavanja u spotu. Urađene su za Billy Idola, za White Wedding, za Meat Loafa, sjajna stvar, ono, I would do anything. Ima Zaha, ono, Take on Me, onaj stripski spot. A evo sada, ekskluzivno prikazujemo prvu srpsku. A to si ti, to su neki drugi ljudi. Tim scenarista je napravio, otpevala je sjajni vokal Nevena Glibetić iz Šok Orkestra. To su ovi što sviraju sa Marčelom. I ovo je sada prvi put srpska bukvalna verzija jednog spota. Tako sam uzbuđen. Ajmo da vidim. Također. Puštaj. Let's roll. Vidjela je silovane, prepoznala zlikovca, beži ka cel. Aha. Pojačaj malo slobodno. O kakva statu, većina ukačeno, svetu ruci, suzu proliva, kada prilazi, suzi mu pine smo, sad će na klekvetu, vrlo je potresno. Mlađe neko se. Činio se da je nade, a da je član nica
ja, ljudi, ovo je genijalno. Ajde. Srpski literal version. Fenomenalno. Svaki sljedeći će biti drugi. Kogod da napravi. I da zaključimo, pravda će pobediti, ljubav je jača od svega. Tako je. I zato idite bre u bioskop, gledajte jedan lep ljubavni film. Jest. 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 Možda, ko što smo rekli, može se smeje, može se plače, i dobri glumci, i u koloru je. Jest. U boji me. Da. Dame i gospodo, večeras su sa nama bili glumci! Šta je sad, ljudi? Ja, ljudi, Ruža ima nešto u sebi.